Dobar dan, moje ime je Dragana Božić, vi gledate Temu dana. Moj današnji gost je Goran Vesić, zamjenik gradonačelnika Beograda. Dobro nam došli. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Evo, kako je u Banja Luci za početak? Pa evo, dva dana u Banja Luci, zaista mi je lepo i ja moram da vam kažem, vi to vjerojatno i znate, ali kada neko dođe iz Beograda u Banja Luku, mi ne osjećamo se kao da smo došli u neki drugi grad. Ja se osjećam kao da sam kod kuće. Sigurno sam da sve Banja Lučanke i Banja Lučani se isto osjećaju i u Beogradu. Jer to je prirodno, mi smo isti narod i prijatno mi je ovdje i zaista sam srećan. I nisam bio dve godine u Banja Luci, prošli put sam bio na nekom privrednom forumu i vidi se da se Banja Luka izgradila i da se menja. I to je, meni je drago kad me to u Beogradu kaže. Sasvim sigurno sam da je ljudima u Banja Luci, posebno onima koji vode grad, drago da im neko sa strane kaže da se vidi napredak i da se Banja Luka zaista menja. Evo, meni je, ko nije bio tu dve godine, je Banja Luka baš drugačija. Bili ste na sastanku kod gradonačelnika Banja Luke Igora Radojičića. O čemu se razgovaralo najviše? Pa formalni povod moje posete Banja Luci je biciklistička trka Beograd-Banja Luka. To je trka koju finansiraju i Beograd i Banja Luka. Jedna je od retkih sportskih manifestacija koja je preživjela ovo vreme korone i mi smo bili uporni da je održimo. I kao što znate, petak je prošlog petka je startovala u Beogradu sa Trga Republika i juče je završena ovdje u Banja Luci. Tako da sam ja došao, moj povod mog dolaska je ta biciklička trka, ali sam iskoristio zajedno sa predsjednikom Skupštine grada Nikolom Nikodijevićem i našom sekretarkom za sport Draganom Belević, inače čuvenom Draganom Pešić, jednom od najboljih rukometašica sveta, sorry, najboljom 80. godina, prošlog veka, da zajedno pričamo i o nekim drugim projektima između Beograda i Banja Luke. I to smo gospodin Radojičić i ja juče saopštili na konferenciji za štampu. Biće potpisan tokom oktobra sporazum o bratimljenju ili sestrinstvu, kako se već kaže, dva grada. Mi imamo sporazum o saradnji iz 2005. godine, ali sporazum o bratimljenju je najviši nivo moguće saradnje. Ta povelja će biti potpisana između Beograda i Banja Luke i Banja Luka će postati 31. grad sa kojim je Beograd grad pobratim. Tu su, inače, Čikago i Pariz i Moskva i Peking, tako da se zaista Banja Luka naći u lepom društvu. Ja sam srećan, ja mislim da je to Banja Luka odavno zaslužila. Ali da ne bi taj sporazum ostao samo mrtvo slovo na papiru, razgovarali smo o nekim konkretnim oblicima saradnje. Jedna od njih će biti Dani Banja Luke u Beogradu i Dani Beograda u Banja Luci. U sljedeće godine ćemo redovno organizovati proleće na jesen, kako već kome bude odgovaralo. U svakom slučaju, to će biti prilika da u Banja Luci vide pozorišne predstave, izložbe iz Beograda, da vide, da se predstave naši restorani, da se predstave da imamo zajedničke sportske manifestacije, a također kada Banja Luka se bude predstavila Beogradu, to će biti prilika da mi vidimo kulturna dostignuća i da vidimo različite ono sa čime Banja Luka može da se podiči, tako da sam ja siguran da će ti dani biti vama posvećeni, posebno i u Beogradu, jer ima puno krajišnika koji žive, ljudi iz ovih krajeva koji žive u Beogradu i koji sasvim sigurno žele da vide nešto i što će doći iz Banja Luke. Pored toga, dogovorili smo se da pomognemo osnivanje Krajiške i Hercegovačke kuće u Beogradu. Beograd će obezbediti prostor. Mi ćemo ponuditi u narednom periodu nekoliko prostora našim prijateljima iz Banja Luke da izaberu to. Onda će Banja Luka da opremi tu kuću, kao što će vratno i Trebinje učestvati u opremanju Hercegovačke kuće. I to treba da bude ne samo prostor gde će se promovisati proizvodi iz Banja Luke, odnosno iz Trebinja, jer sasvim sigurno postoji veliki broj proizvođača hrane koji će tako kroz tu kuću steći tržište u Beogradu, jer će ih prepoznati neki lanci trgovinski i tako dalje. Već to treba da bude i prostor da će se održavati književne večeri, da će se promovisati, stalno dešavati nešto što ima veze sa Banja Lukom, tako da sam siguran da će to biti neka vrsta neformalnog kulturnog centra, što mislim da je jako važno i dobro da postoji u Beogradu. Razgovarali smo o tome da najbolji učenici iz Banja Luke, kao i najbolji učenici iz Beograda, dolaze u posetu koja će trajati 7 dana. Mi taj projekat radimo sa Srpskom pravoslavnom crkvom, nismo radili još uvijek sa Republikom Srpskom, jer u Republici Srpskoj su, kako kažem, prava srpskog naroda nisu ugrožena kao što su u Hrvatskoj, u Crnoj Gori i u Makedoniji, ali nažalost najviše u Hrvatskoj i Crnoj Gori. I već 2 godine imamo projekat po kome srpska deca iz Hrvatske dolaze
u Beograd, provode 7 dana, obilaze državne institucije, obilaze Hram Svetog Save, posete Patrijaršiju, obilaze manastire, a mi ih smeštamo inače u prazne učeničke i studentske domove, koji su prazni naravno tokom leta. A sada je ideja da to uradimo sa Banja Lukom malo na drugi način, da i deca iz Beograda provode neko vreme u Banja Luci, da upoznaju ovaj grad, da upoznaju istoriju, da upoznaju... Koliko Beograđani poznaju Banja Luku? Pa ja mislim da ne puno i to je nešto što mislim da treba da promenimo. I mi insistiramo na tome, predsednik Vučić je, juče sam bio posle sastanka sa gospodinom Radojičićem, sa gospodinom Dodikom i pričali smo o toj ideji predsednika Vučića da prva ekskurzija za svu decu iz Srbije bude u nekoj od srpskih zemalja. Znači, ne mora prva ekskurzija da bude Venecija ili Budimpešta, može da bude Banja Luka. Pa ima vremena kad porastu ići će neke druge destinacije. I mislim da je veoma važno da kao narod, pošto smo isti narod, da zaista to tako bude. Kao što prva ekskurzija dece iz Banja Luke treba da bude u Srbiji. A ima vremena, otići će i vidjet će i sve drugo što treba da vide i što je normalno da vide u svom životu. Tako da mislim da je ovo prilika da bolje upoznaju Banja Luku i da bolje upoznaju generalno istoriju, da bolje upoznaju kulturu, da bolje upoznaju sve te gradove srpske koji postoje, a koji oni nisu, nažalost, bili u prilici da upoznaju. Ali da ne mislite da to ima veze samo s Banja Lukom. Kad pitate decu u istoriji Srbije, pa mislim, pitajte ove nove generacije u Banja Luci, a pitajte u Beogradu, malo toga znaju. Zato mi, recimo, podižemo spomenik Stefanu Nemanji. Zato što ako ne podignemo spomenik, verujte mi, za 10 godina naša deca neće znati ko je Stefan Nemanja. Ne zato što ne vole istoriju, nego zato što žive u vremenu kad su okrenuti ka nekim drugim saznanjima i kada naprosto ne razmišljaju o tome. Ja sam pre 7-8 dana otvorio jedno renovirano odeljenje dečje biblioteke u centru Beograda. Tu su bila deca iz škole i pitam ih u jednom trenutku, ko je od vas gledao Harry Potter? Naravno, svi su podigli ruku. A onda ih pitam, a ko je čitao Harry Pottera? Samo jedan podigao. Samo jedna devojčica je podigla ruku. Živimo u vremenu kad se manje čita, kad deca generalno, ne samo u Beogradu, to se svuda dešava i u Banja Luci, i u Njujorku, i u Parizu, znači nema tu neke velike razlike, zaista su okrenuta ka nekim drugim saznanjima i mi moramo da ih posebnim programima da ih učimo našoj istoriji. Verujte mi da ne podižemo spomenik Stefanu Nemanji, ja vam tvrdim da za 10 ili 15 ili 20 godina pitanje koliko bi naše dece znalo ko je bio Stefan Nemanja. Tako da zato je važno, zato je ta spomenička kultura važna i zato je važno da upoznamo jedni drugi. Da, vi ste razgovarali sa gradonačelnikom, vi sami ste rekli o nekako proširenju saradnje i u kulturi i u sportu i u obrazovanju. Nekako ste obuhvatili sad taj dio i zaista se ostavlja utisak da su Banja Luka i Beograd zaista u bratskim i sjajnim odnosima. Pa Banja Luka i Beograd jesu u sjajnim odnosima, to uvek zavisi naravno od ljudi koji sarađuju. Gospodin Radojičić je često bio u Srbiji i sarađuje Banja Luka i sa Novim Sadom, sarađuje Banja Luka i sa Novim Beogradom, ali ja mislim da je važno da na ovaj način, kroz tu povelju o bratanjenju, podignemo taj nivo saradnje na jedan viši institucionalni nivo. Ona sadržinski jeste dobra, ali nikada nema, uvek možemo da imamo neke nove sadržaje, uvek možemo da sarađujemo oko nekih novih stvari. Pričali smo o turizmu. U Beograd zaista dolazi, evo sad je malo zbog korone to poremećeno, ali će se vratiti, zaista dolazi veliki broj kineskih turista. Kinezi koji dolaze u Srbiju ne dolaze da vide samo Beograd, jer oni kad dođu u Evropu, dođu ne zbog, ne na 3 dana, ne kao ljudi koji dolaze iz Evrope pa dođu negde na vikend, oni dođu na 10 ili 15 dana i žele da vide još neke zemlje i žele da vide još neke gradove, to je prilika da im se nudi Banja Luka, jer nema razloga da ne dođu ovde. Jer ako hoćemo da imamo pun turistički sadržaj, onda nije dovoljan samo Beograd i nije dovoljan samo Srbije. Pričali smo o tome, evo vi sad rešavate problem deponije, da velike kompanije koje u Beogradu rade, koje su uložile preko 370 miliona evra u Beogradu u rešavanje deponije, zašto ih mi ne bi zainteresili i poslali u Banja Luku? Možda možete vi da nađete zajednički interes sa njima onako kako smo našli mi u Beogradu. Znači, obaveza Beograda je da brine o svakom srpskom gradu, jer mi smo glavni grad svih Srba. Ja to ponosno ističem bez obzira gde žive. Da li žive u Australiji, u Republici Srpskoj, u Hrvatskoj ili žive u Nemačkoj, Beograd je glavni grad svih Srba, Srpkinja i Srba i to je nešto što je veoma važno.
I naša obaveza je da pomognemo svakom našem gradu i da pruži bolji sadržaj za svoje građane, da životni standard građana bude bolji, jer naravno da je interes Banja Luke da deca ovde ostaju, da ovde zasnivaju porodice, da ovde rade, da ovde imaju pristojna radna mesta, naravno da ovde žive bolje. I to jeste obaveza svih nas. Ja mislim da će ovaj sporazum biti, odnosno ova povelja o bratima, biti značajan posticaj ka tome. Evo, došli ste u Banja Luku pa ste i sami mogli vidjeti u protekle 4 godine se i tekako radilo na infrastrukturi. Kako vam se sve to čini? Pa vi imate gradonačelnika koji je veoma aktivan i ja zaista mislim da bi on mogao da bude, da ga promovišem posebno, mogao da bude gradonačelnik bilo kakvog grada, jer zaista je, razume politiku, razume privredu, zadovoljstvo mi je da pričam sa njim, recimo on je jedan od ljudi sa kojima se dogovorite u nekoliko minuta i zaista to se vidi. Jer na kraju krajeva sve zavisi od nekoga ko vodi državu. Znate sami, ni Srbija nije bila ista pre Vučića i sada za vreme Aleksandra Vučića. I ovde nije bilo isto pre Dodika ili sada, ili kako je sada. Jednostavno, u malim zemljama, a to nije samo u malim zemljama, generalno svuda je tako, onaj ko vodi, da li je to grad, da li je to država, da li je to preduzeće, da li je to mesna zajednica, ako ima viziju, ta zajednica napreduje. I zato je veoma važno, ja kažem, ja neko ko nije bio skoro 2 godine u Banja Luci, vam kažem, Banja Luka se veoma promenila. Meni to kažu ljudi koji dolaze u Beograd. Ja ne vidim to, jer sam svaki dan u tim projektima i svaki dan se time bavim i meni je to, kako da kažem, dnevna rutina, ali kada mi dođe neko ko nije bio 6 meseci i kaže, vidi, Beograd se razvija, meni je to drago, kao što sam siguran da je vašem gradonačelniku bilo drago kao sam mu rekao, vidi, Banja Luka se zaista menja i menja se na bolje. Jer to je suština. Suština je da ekonomski napredujemo. Vi vidite da ovo što se dešava je Vaskrs Srbije, koje se dešava na Balkanu i u međunarodnim odnosima, je povezano sa ekonomijom. Ako nemate ekonomiju, ništa ne možete da postignete. Ne možete da budete ni vojno jaki, ni politički jaki, ni da imate svoj uticaj u kulturi. Srbija poslednjih godina zaista ekonomski napreduje, napreduje Republika Srpska i to je suština, to je razlog zašto mi imamo bolji uticaj. E, to vam je tako, tako vam je i sa gradovima. Suština svake politike je da bude bolje za ljude. Jer na kraju kraja sve kad ogolite, sve kad sklonite, na kraju vas ljudi pitaju, izvinite, da li je u mom životu bolje sada nego pre 2 godine? I ako je odgovor da, oni će nastaviti da podržavaju tu politiku. Ja zato, i sve što mi radimo u Beogradu, radimo zaista istorijske stvari, i metro koji počinje sledeće godine, to je vrednost projekta 4 milijarde evra, i obilaznica oko Beograda koja se završava tokom naredne godine, gde je vrednost preko 2 milijarde evra, i fabriku za preradu otpadnih voda koja je istorijska u Beogradu. Mi, recimo, u Savu i Dunav svake godine izbacimo zapremenu fekalija koja je jednaka zapremeni 60.000 olimpijskih bazena. Neverovatno. I sve te stvari koje radimo, u stvari suština je u tome da ljudima bude bolje. I da ljudi kažu, čekaj, meni je danas bolje nego što je bilo juče, a sutra mora da bude bolje nego što je danas. Jer svaka politika je dobra samo ako je dobra za ljude. I zato Srbija danas može, zato danas naš predsednik, danas ovih dana, može u Vašingtonu da dobije sporazum za Srbiju kakav smo mogli da sanjamo pre 10 godina. Da li je idealan? Nije. Ali pre 10 godina nijedan naš lider nije mogao da vidi Vašington i Belu kuću. Mnogo se priča o tome proteklih dana. Ima li neki recept, evo, sada ste rekli u Beogradu, koliko se gradi? Beograd je zaista dobio i novi moderni izgled. Ima li neki recept koji bi Banja Luka trebala primijeniti? Samo da budete posvećeni investitorima, da budete posvećeni onima koji žele da dođu. Naravno, nije sve do vlasti, jer naravno da investitori prvo dolaze u najveće gradove regiona, pa onda dolaze u manje gradove. I ne možete, ali s druge strane, važno je da budete posvećeni investicijama i da pomažete ljudima da investiraju. Odnosno, da im pomognete da potroše pare u vašem gradu. Mi smo, recimo, u Beogradu doneli odluku da svako ko investira u jednom projektu preko 50 miliona evra, ima dosta takvih projekata, ima posebnu komisiju koju mi pravimo samo za taj projekat, u kome su sve republičke institucije, sve gradske institucije, vojska, policija, jer ja neću da dozvolim da neko ko želi da uloži 50 miliona evra ili više u Beograd, luta i da zavisi od nekog službenika u nekom ministarstvu da će da mu potpiše neku dozvolu ili neće. Jer to na kraju se tako završi.
Jer ako, a zato su oni meni svake nedelje na sastanku i svake nedelje svako od njih mora da kaže šta je uradio. Da li je katastar sproveo nešto što treba da sprovede, što inače ne bi sproveli 6 meseci da to ide nekom redovnom procedurom, da li je, ne znam, ovo ministarstvo dalo ovu potvrdu, neću da dozvolim da investitor bude onako, kako da kažem, da uđe u taj labirint birokratije i da ne zna kako da dobije običnu građevinsku dozvolu. Tako je došla IKEA u Beograd. IKEA pokušava da dođe u Beograd 15 godina. Imaju su oni sastanke i sa Tadićem, bivši predsjednik, imaju su sastanke i sa tadašnjim gradonačelnikom, ali mi smo njih doveli kada smo napravili posebnu radnu grupu gde smo rešili recimo preko 3000 imovinskih problema na toj parceli. Zato što je nama bio cilj da IKEA dovedemo u Beograd. Zato što znamo da to nije običan tržni centar. To znači posao za domaću privredu, jer sada mnogo naših kompanija počinje da radi za IKEA. I ne samo to, nego pošto ako su kvalitetni, počinju da prodaju svoje proizvode u drugim prodavnicama IKEA širom Evrope. Ja sam recimo 2 godine pregovarao da dovedem Starbucks u Beograd. Jedno su mi rekli, neki kaže, pa kao ti se hvališ, doveo si kafić. Nije to kafić, to je brand, to je imidž. Zato što kad Starbucks dođe u Beograd, naravno da takav kafić može da otvori, ne znam, moglo je 50.000 ljudi da otvori u Beogradu, imaju dovoljno novca da otvore takav kafić. Poenta u tome što kad stranac vidi da je došlo Starbucks, to znači da je ta zemlja sigurna. Jer Starbucks ne dolazi na svako tržište. Zato je recimo kancelarija koja će se otvoriti na osnovu sporazuma, kancelarija za investiranje u region, to nije kancelarija za investiranje samo u Srbiji. Ona, njena sedišta će biti u Beogradu. A su pripremili milijarde dolara za čitav region. To znači će privrednik iz Banja Luke moći da dođe i zatraži kredit, odnosno start-up kredit u toj kancelariji koja će biti u Beogradu ove američke korporacije. Zato je ona važna. Zato što će od toga imaju korist privrednici. I ne samo iz Banja Luke, moće da dođe privrednik iz Tirane. Moće da dođe privrednik iz Podgorice i tako i treba da bude. Zato je važno jer to menja život ljudi. Jer onda ovde ljudi mogu da ostanu, mogu da rade, mogu da žive normalno od svog rada. To je suština svake politike. I zato je dobro, i zato treba biti posvećen svakom investitoru. I to je tajna uspeha predsednika Vučića. Zato što svaki... Ajde da ostavimo po strani to koliko se puta vidio sa kineskim predsjednikom, sa ruskim predsjednikom, evo sad sa američkim predsjednikom, vidio se nekoliko puta sa potpredsjednikom, koliko se puta vidio sa nemačkom kancelarkom. Nema zemlje veličine Srbije čiji lider ima takvu frekvenciju, takvu učestvovanost kontakata sa najvažnijim liderima sveta. Znate, nije baš ovo običajno da vi okrenete telefonom kineskog predsjednika i kažete, došao bih sutra na kafu kod tebe. Da nađite zemlju veličine Srbije, čiji se predsjednik vidio 11 puta sa kineskim predsjednikom. Samo nek mi nađe neko. Jer to kada se on vidi sa kineskim predsjednikom, to je poziv tim kompanijama da mogu da dođu u Srbiju. A kad dođu u Srbiju, onda mogu da dođu i u Republiku Srpsku. Ali evo kakva je, evo sada, posle svega, posle novo nastala je situacija izazvanom virusom korona, kakva je situacija kada je privreda u Srbiji u pitanju? Pa reći ću vam na budžetu grada Beograda. Mi smo ove godine startovali, počeli budžet, odnosno počeli godinu, sa budžetom od 1.205.000.000 evra. To je najveći budžet u istoriji Beograda. On je veći, recimo, budžet Crne Gore. Mi ćemo ove godine smanjiti budžet za oko 20%. Nismo ukinuli ništa kada su u pitanju socijalna davanja, plate. Trudimo se da zadržimo taj nivo. Recimo, u Beogradu plata vozača gradskog saobraćaja je 74.000 dinara. To je znači 630-640 evra. Nama je prosečna plata 634 evra sada u Beogradu prošlog meseca bila. Ljudi koji čiste ulice imaju prosečnu platu 55.000. To je znači skoro nešto malo ispod 500 evra. Ja sam ponosan za to jer ja mislim da ljudi treba da budu plaćeni za svoj rad. I siguran sam da kako bude rastao standard, da će imati sve više ljudi koji će živjeti u našoj zemlji, jer neće imati razloga da odlaze negde drugde, jer će moći da zarade pristojno u svojoj zemlji. Ali to je proces. I nije moguće, znate i sami, nije ekonomija vrlo egzaktna. Ne možete vi sada doći i kažete, evo danas su plate 1000 evra. Jesu, možda 1 mesec, 2 meseca. Kad potrošite rezerve, više nemate odakle da plaćate plate. Morate da podignete ekonomiju do tog nivoa da plate budu bolje. I važno je što se Srbija razvija dobro ekonomski, jer se onda razvija i Republika Srpska. E, kad se Srbija ekonomski razvija, onda nema para da uloži u aerodrom u Trebinju. Inače, Srbija pre 5 godina ne bi imala para da uloži u aerodrom u Trebinju i da je čak postojao politička volja, a nije bilo političke volje. Ali sada može da uloži u aerodrom u Trebinju i onda to znači, kako da kažem, podizanje standarda tog stanovništva koje živi, recimo, u Trebinju, jer će raditi aerodrom, sleteće neke avioni, možda će raditi neke low-cost kompanije i to, naravno, da, kako da kažem, kreira nova radna mesta i bolje život za ljude. Jer to je, kažem, suština svake politike. I zato je važno da se Srbija dobro razvija, jer ako se Srbija razvija, razvija se i Republika Srpska. Jer to je prirodan tok, to ne može da bude drugačije.
Ima li možda nekih potencijalnih investitora novih iz Beograda za Banja Luku? Razgovarao sam o tome sa gradonačelnikom Banja Luke i on mi je rekao da postoje smo 3 ili 4 lokacije koje su vrlo interesantne i ja sam zamolio da mi to pošalje, jer kod nas u Beograd dolazi zaista puno firmi koje ne žele da investiraju samo u Beograd. Jer oni ako se odluče da dođu u region, oni traže još i druge gradove. I onda sam ga zamolio da u buduće dobijemo od Banja Luke da svakom investitoru koji dođe u Beograd možemo da ponudimo i Banja Luku. Naravno, odluka na investitoru i odluka na dvog tržišta, ali s druge strane, misli da je to jako dobro, jer će sigurno neko reći, pa čekaj, ja hoću da investiram, ne znam, 10 miliona, 50 miliona u Beograd, pa možda mogu da investiram 5 miliona i 10 miliona u Banja Luku. I to je nešto što treba da bude naša zajednička ponuda kad već dolaze investitori. Ja sam recimo već sam pričao sa njim u vezi sa vašom deponijom, da pošaljem, da zamolim ovu francusku, japansku kompaniju koja rade u Beogradu. To su, verujte mi, među 5 najjačih kompanija u svetu. To je francuski Suez i japanski Itochu. I znam da su zainteresovani za deponije. I znam da su zainteresovani za fabrike za preradu otpadnih voda. Zašto ne bi došli u Banja Luku i pričali? Pa možda ćete se dogovoriti, možda se nećete dogovoriti, nije važno, ali imat ćete priliku da pričate sa velikim kompanijama, da obezbedite nešto dobro za građanke i građane Banja Luke. I zato je ta naša saradnja važna i ona ne sme da ostane samo, pravu ste, na kulturnim manifestacijama. Lepo što ćemo vidjeti predstave, vi ovdje iz Beograda, mi iz Banja Luke. A treba da obezbedimo bolji život za ljude. Bolji život za ljude obezbeđujemo ako ima investicije, ako ljudi mogu da primaju veće plate. I to je suština svake politike. Sve, svako drugi ko vam priča da je nešto drugo važnije, verite mi, to je najvažnija stvar. Iz toga sve proizilazi. Da. Za kraj je da nam kažete, evo, kakva je trenutna epidemiološka situacija u Beogradu, je li bezbjedno doći u Beogradu? U Beogradu je dobro. Mi smo imali 50, pre neki dan, imali smo 50 zaraženih. Znači, mi smo već danima, možda čak i nedeljama, ispod 1% zaraženih. Mi dosta testiramo u Srbiji, testiramo po 10.000 ljudi dnevno i zaista to je naša politika koju smo prihvatili na predlog Kineza, odnosno kineskih lekara koji su došli iz Kine da nam pomognu. Oni su, samo što su završili borbu u Wuhanu, došli u Beograd, to je taj tim koji je vodio. Mi smo zahvalni predsedniku Xi Jinpingu na tome što je pomogao tada Srbiji. Kao što budete sigurni da će Srbija imati vakcinu među prvima u Evropi, ako ima Srbija, ima i Republika Srbija. Jer to je potpuno normalno. I ja se nadam da ćemo više rešiti problem sa ovim virusom, jer ovakva ekonomska katastrofa u svetu, nijedan virus to nije donao. Da vam je neko rekao prošle godine, ne vama, evo ljudima koji rade u studiju, da vam je rekao da ćemo nosimo maske pre godinu dana, bi rekli bismo da nije normalno. Ili da nam je neko rekao da pola privrede neće da radi ili da ne može da putujemo nigde, rekli bismo da to nije normalno. Evo, pred neki dan mi je bio neki prijatelj švajcarski, švajcarac me zove, i kažem, otko ti u Beogradu? On kaže, znaš da sad i Srbije može da putuješ u Švajcarsku bez testa? I ja kažem, ja zove me hitno, možda nisam putao nigde. Znači, to je, kako da kažem, uželili smo se svi toga, iz ovoga mislim da se Srbija dobro izašla. Jedan od razloga je to što smo imali smo novca da damo i privredi pomoć, pa smo zaštitili radna mesta, imali smo novca da podelimo građanima i po 100 evra, čime smo malo pomogli njihove budžete koji, kao kažem, kod većine ljudi još uvek nisu na nivou koji treba da bude. I ono što je najvažnije, na mene, turizam, svega 3% GDP-a. I od toga imali smo realno problem sa turizmom samo u Beogradu i Novom Sadu, tamo gde zavisimo od stranih turista. Realno Srbije sada, kada kažem, s obzirom da ljudi su imali gde da putuju, sve je puno. Od Zlatibora, Kopaonika, Stare planine, Fruške gore, tako da se to nije osetilo na turizmu onom koji je van Beograda. Beograd je recimo polovina srpskog turizma, tako da se to nije tako odrazilo na GDP kao što će se odraziti na zemlje koje mnogo zavisi od turizma, kao što je Hrvatska, kao što je Grčka, kao što je Italija, kao što je Francuska i tako dalje. I ja vidim po tome kako se ponašaju strane kompanije. Recimo, imali smo nekoliko stranih kompanija koje su bile pred potpisivanjem nekih sporazuma sa gradom da počnu da investiraju. Svi su stali za vreme korone. Recimo, posljednjih nekoliko nedelja se dve kompanije su se vratile i rekli mi želimo da nastavimo sa ovom pričom. Vidi se da polako, recimo direktor Kameita, to je velika kineska kompanija koja je u Brenovcu, koja zapošljava 3200 ljudi. Oni su recimo za vreme korone oko 1000 ljudi poslali na neplaćeni odmor. Mi smo dobili su pomoć od države koliko smo mi mogli da damo. Oni su sve ljude vratili i još su 300 novih zapošljavaju. Jer imaju narudžbine nemačke autoindustrije, ne rade samo za nemačku autoindustriju, do marta meseca sledećeg godine. Što znači da je počela doživljava privreda u Evropi. Mi smo vezani dosta za zapadnu Evropu, za Evropsku uniju. Naša većina naših fabrika su ili kineske ili iz Evropske unije. Tako da, s te strane, kada oživljava proizvodnja u Evropsku uniju, oživljava naravno i u Srbiji. I tako da smo mi
kažem, uspeli bolje da prođemo mnogih zemalja. Sad niko ne zna šta će se desiti tokom jeseni. Mi imamo trenutno 25.000 ljudi na odmoru i to, boga mi, u dosta rizičnim zemljama. Da, kako će se to odraziti kad se oni vrate sa odmora, to ćemo videti. Za sada je situacija pod kontrolom. Da li ćemo uspeti da održimo? Ja se nadam da će brzo doći ta vakcina, da više skinemo te maske. Tako da, skoro sam bila mi kineska ambasadorka pre mesec i nešto i pričala mi o toj vakcini njihove. Tad je bio drugi talas. Ja sam joj rekao, vidite, evo, ako nemate dobrovoljce za treće, ja ću da primim dobrovoljno, ne mogu više nositi masku, znači primit ću ja, ne treba da platite ništa, samo doveste tu vakcinu. Da, puno vam hvala što ste bili moj gost. Evo, pričali smo o Beogradu, Banja Luka. Nadam se da ćete nam doći ponovo, a da ćemo mi posjetiti vas. Kako da ne, mi čekamo sada vaše predstavnike u Beogradu da potpišemo taj sporazum o bratelju ili da postanemo sestrinski gradovi, kako se to već kaže, jer to smo, jesmo bili suštinski, ali ajmo to, što bi rekli, ono, kao tome kao ona vambračna zajednica, ajmo i da uzvaničimo to kako treba. Papir je važan. Puno vam hvala, gospodine Vesiću. Hvala vam. Goran Vesić, zamjenik gradonačelnika Beograda, bio je moj gost. Vi ste gledali Temu dana. Uživajte u ZTV.